Kristina i ja smo na sudu, to onog momenta kada se Luna, kada čuje za to, vrlo teško će joj to pasti. Ti si tužila Kristinu? Da. U vezi sa čim, zbog čega? Mislim, je li pa, to se govore? Pretnja. Ugrožavanje, ne znam, sad pravno zaboravila sam. Od toga nema ništa. Iz realitija tužbe ne uspevaju. Pa znači, ne, ona meni pretila oni van realitija. A van realitija? Da. Oni prvo nisu svesni da su realitiju, ona da svaka... Nije bila u realitiju, ona je bila kući. Pretila mi je... Od kuće. Kako vam je pre? Od kuće? Pre nego što je ušla u realitiju. Pre nego što je ušla. Telefonom, kako? Da. I onda je rekla da joj je da li hakovan, šta već, ukrade, nije ni bitno, to ćemo, ne uopšte želim da raspravim. Verovatno da bi se odbranila, jer nije se nadala da će to tako...